Mi smo ovde došli da pre svega pozdravimo naše najmlađe čitaoce koji se ove godine uključuju po 10. put u Proze Fest i koji će danas dobiti knjige na čitanje. To je jedna od ideja koja od početka egzistira kao nešto što iz dana u dan, iz godine u godinu raste. Festival je počeo 2007. godine i bilo je različitih ideja. Htelo se da se ide i na fakultet i ne znam nije šta. Pa onda je festival bio organizovan u Matici, pa u Atriumu, pa mislim, nismo imali zgradu, jedno vreme je bilo u Galeriji Matice Srpske, pa u spomen zbirci Pavla Beljanskog. Neću da kažem da je festival lutao, festival je od početka bio, čini mi se, čvrsto koncipiran. Prvih nekoliko godine postojao je selektor, ali se došlo do ideje da je najbolje da da festival organizuje organizacioni odbor u kome su urednici govornog programa Kulturnog centra Novog Sada i urednici izdavačke delatnosti i svake godine sa nama sarađuju, dakle, ljudi koji rade u izdavačkim kućama i koji nam te godine ili tih godina pomažu da dovedemo neke od njihovih autora na Proze Fest. Proze Fest je do sada ugostio preko 80 pisaca, od kojih mislim da je otprilike negde polovina, 40 domaćih i 40 gostiju iz inostranstva, koji mogu da kažem da su sa cele zemaljske kugle, jer zaista smo imali goste od Amerike do Australije. I da kažem da je recimo od ovih 40-ak domaćih pisaca njih najmanje jedno 15-ak dobilo Ninovu nagradu, koja se smatra za najznačajnijom nagradom u naše proze, a svi ostali su dobitnici svih značajnih nagrada, Mešine, Andrićeve, da ne pominjam sad to već, znate i sami. Pisci koji su gostovali sa strane imali su malu tu rezervu kao zašto učenici, oni kod njih ta kao srednja škola, pa kao misle nisu oni baš tako dobri čitači, ali se uvek kad se završi festival i kad se završi njihov nastup, oni su toliko zahvalni i rekli su da su proveli neke od najlepših dana u svom životu i da ih niko nikada nije pitao takva pitanja kakva im vi postavljate, jer ste vi naravno neopterećeni, ne težite da budete odmah književni kritičari, nego čitate ono što čitate, delo kako ga čitate i tumačite ga na svoj način i razumevate ga onako kako treba, dakle, svoj iz duše i svojim mozgom. A pošto ste vi svi pametni, lepi i emotivni, naravno da razumete savršeno ta njihova dela. Ove godine ćete imati priliku da čujete 7 pisaca, o tome će nešto više govoriti Nenad Šaponja, a ja bih da kažem da, evo, samo da kažem da smo imali goste iz Izraela, Francuske, Mađarske, Sjedinjenih Američkih Država, Engleske, Rusije, Italije, Slovačke, Nemačke, Argentine, Australije, Kube, Ukrajine, Škotske, Poljske, Bugarske, Turske, Finske, i naravno Makedonije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Crne Gore i Hrvatske, bivših zemalja nekadašnje Jugoslavije. Od druge godine se dodeljuje nagrada Milovan Vidaković, a Milovan Vidaković je jedan od najznačajnijih srpskih prozaista 19. veka i rodonačelnik modernog romana, a moglo bi se reći i da je rodonačelnik tih takozvanih hit romana, pošto su njegove knjige prodavale kao, ne mogu sad da poredim, ne smijem da kažem s kim bi mogao da se poredi, ali neuporedio je s kim bi se samom mogao porediti. Ali da kažem ko su dobitnici nagrade Milovan Vidaković, prve godine, dakle 2008. to je druge godine, kad je druge godine festivala, nagradu dobio Alberto Mangel iz Francuske i u stvari on je Argentinac koji je živeo u Kanadi, ne znam nije gde sve nije živeo, a poslednja informacija koju smo dobili o njemu da će postati direktor nacionalne biblioteke u Argentini, čije je mesto u stvari bilo Jorge Luisa Borges, što je on kao svojevremeno kao dečak koji je čitao knjige Borgesu i zaslužio. Drugi dobitnik nagrade je bio Đerđ Konrad iz Mađarske, treći dobitnik je Claudio Magris iz Italije, četvrti David Grossman iz Izraela, onda su
tri naša dobitnika iz Srbije, Slobodan Tišma, David Albahari i Milisav Savić, i poslednji prošlogodišnji dobitnik je bio Jevgeni Vodolaskin iz Rusije. I naravno da pomenem da smo dodelili jednu specijalnu nagradu, to je bilo prošle godine u leto, kada je nagradu specijalno proze festa, i to ćemo i u buduće raditi kad budemo u prilici da dobijamo tako velike pisce kao što je bio Mario Vargas Llosa, koji je okupio negde oko 1500 ljudi u Srpskom narodnom pozorištu i ta publika mu je aplaudirala 5 minuta i on je rekao da nije imao takvo književno veče nigde u svetu, osim što je imao takvo veče samo u Peru kad je dobio Nobelovu nagradu. Bio je onako potpuno uzbuđen i pomalo izgubljen, nije verovao da postoji toliki broj čitalaca u jednom malom uslovnočenom gradu u Srbiji, a da mu aplaudiraju i stoje 5 minuta, što on naravno zaslužio svojim pre svega književnim radom. E tako ćemo i u buduće, kad bude prilike da dovedemo nekoga od velikih pisaca, bude izvan proza festa, dovoditi ga i dodeljivati specijalnu nagradu. Mislim da je jedan od prvih sa kojim ćemo imati takav događaj biti Orhan Pamuk. Mi smo nastojali i ove godine, iskreno da vam kažem, da dovedemo Orhana Pamuka i za festival, još uvek pregovori traju, ali on je čovjek u Americi, jako je komplikovano mu da dolazi, ja sam na vezi sa Bajcem, on čeka taj poslednji njegov odgovor, ja još ne znam tu informaciju, tako da možda stigne i za vreme festivala, pa ćemo ga naravno primiti, nećemo se spremati jer smo ga svi čitali, pa ćemo lako napraviti to književno veče. Evo toliko, a... Kao što čujete, festival je otvorena knjiga, ja sam se skoro sad naježio kad si pročitao ko je sve dobio, kad pogledam ko je bio, onako da se zaista uplašim, ali mislim da je dobra ova formulacija literarni egzit, ono što smo navikli da imamo najbolje grupe, najbolje stvari, najbolje muzičare u proteklih 20 godina savremene na egzitu u Novom Sadu, čini mi se da u poslednjih 10 godina na Proza Festu upravo to imamo. I zaista to je doživljaj svih učesnika. Uvek je to pitanje kao, pa kako će ta deca, onda posle kada odlaze kažu, pa nigde nije bilo bolje, pa ovo je sve, a zaista i moj doživljaj kada pratim, kada sam pogotovo u školama, kada vidim, zaista vi postavljate, odnosno vaše starije kolege, ranijih godina prava pitanja i da ne čitate ništa lošije nego ozbiljni književni kritičari koji se bave isključivo time. I to je jedna velika stvar i velika vrlina ovog festivala. Ove godine ćemo imati opet zanimljive autore, opet ćemo imati Guillermo Martineza, još jednog autora. Prošle godine je baš Argentinu proslavila Samantha Schweblin, čini mi se, u Isidorinoj školi, gde je održala fantastičnu promociju. Guillermo Martinez je isto tako poznat, jako poznat pisac, dobio je sada nagradu Garcia Marquez za najbolju priču, po nekoliko njegovih romana su snimljeni filmovi, knjige su mu prevedene u 35 zemalja, sada je krenuo i na Dalekom istoku da ima hitove, znači u Kini, na Tajvanu, najprevođeniji, zajedno sa Samantom, i Samanta imala sada u Kini. Da, i ona je dobila nagradu kada je bila na festivalu. Dve čak, čak dve nagrade je dobila. Tako da, drago nam je što, eto, uspevamo, znači da iz tih dalekih destinacija kao što su Australija, Južna Amerika, Severna Amerika, ipak dovedemo pisce, verujte, uopšte to nije lako. Zatim imat ćemo, što se tiče bližeg okruženja, sećam se, pre nekoliko godina Goce Smileski iz Makedonije ostavio sjajan utisak, sad ćemo imati Lidiju Dimkovsku, jednog sjajnog pisa, mladu osobu, ne tako kao vi, ali relativno mladu osobu, 70 i neko godište, koja je napisala jedan fantastičan roman, Rezene život, i mislim inače koliko ranije smo mi živjeli u jednoj zemlji gde i Makedonije posla, pa smo se više čitali i više poznavali, ali čini mi se koliko sad manje čitamo, to vam mogu reći, makedonska, recimo, književnost je jako, jako dobra, bolja, mnogo bolja nego, uvek je ona bila dobra, ali mislim bolja nego što je bila, i mislim da ima baš stvari koje iznenađuju. Tako da, eto,
Lidija će to predstaviti dobro, imamo i Venka Andonovskog, nadam se, nekih narednih godina. Zatim imamo jednu odličnu tursku književnicu U iščekivanju Orhana Pamuka, Oju Bajdar, koja je isto tako od nas nije toliko poznata, jedna knjiga je izašla u Dereti, ali bit će možda baš ova prilika da se upoznamo, zato što je turska isto književnost koja je nama nedovoljno poznata, nama uopšte u toj zemlji vladaju stereotipi generalno i više decenijski, a to je jedna ozbiljna, baš ozbiljna književnost. Koga još imamo? Posebno zadovoljstvo je ovo 10. festival, osnivač, ideja ovog sajma jeste ideja našeg sugrađanina, književnika i profesora Save Damjanova, koji je upravo ovo našao kao dobitu kombinaciju, razgovor sa učenicima, i ove godine smo evo dočekali da na 10. festivalu i on bude gost. On je i direktno učestvovao u organizaciji prva dva ili tri festivala, posle toga nije, ali evo sada će biti naš gost i sada će njega moći učenici da pitaju šta hoće. Tu imamo još Roberta Perišića. Robert Perišić iz Hrvatske, hoćeš ti nešto da kažeš? I Mario Ligori. Mario Ligori, naš trenutni sugrađanin. Sugrađanin, znači Italijan čovek. Kecmanović, ne Nenada, nego Vladimir Kecmanović. Znate dobro iz njegovih tekstova, iz politike, novosti, žestokog polemičara, ali je poslednjih nekoliko godina sa ovim knjigama, pogotovo čini mi se sa Osavom, za koju je dobio tu famoznu nagradu Ivo Andrić, koja je sada najveća po iznosu, iznosi 15.000 evra. Eto, to je to. I sada... Moje ime je Divna Stojanov i učestvovala sam na 8. i 9. Proze Festu. Rekla bih kakvo to je bilo iskustvo za mene, a verujem da je bilo isto tako iskustvo i za ostale učenike koji su učestvovali na ovom festivalu, ali ipak opet da ne bi upadalo na neka opšta mesta, više sam iz svoje vizure bih htjela da govorim kakvo je to bilo iskustvo za mene. Bila sam treći razred kada sam prvi put učestvovala na Proze Festu i u trećem razredu sećam se da je nesigurnost pretila da me potpunosti pojede i prišla je skroz blizu i razjapila čeljust i krenula da grize i jede i jede i grize. I onda je prišla razredna, profesorka Mirjana Grdinić, profesorka književnosti, i rekla: vaš četvoro, hoćete li da učestvujete na Proze Festu ove godine? Danas mi se čini da imam više uspomena sa ovog festivala nego što imam godina. Na 8. Proze Festu smo dobili knjigu Petra Miloševića, Tinja Kalaz, i stvorili smo naš četvoro interni što za svaki put kad neku rečenici kaže Tinja, mi pogledamo jedno u drugo i šapnemo Kalaz. Danas naš četvor ne studiramo ni na istim fakultetima, ni u istim gradovima, ali u nama i dalje tinjaju uspomene na naš prvi Proze Fest. Druge godine se nismo ničega bojali, znali smo i ko gde sedi i gde devojke da imaju razdeljak na kosi. I tada su pisci sa kojima smo sarađivali, jedan konkretan pisac se nagnuo prema meni i tiho rekao: prvi put pričam pred ovoliko mladih ljudi, nemojte samo teška pitanja, molim vas. Nesigurnost je tada prestala da me žvaće, ja se osmerim i kažem: gospodine Horvat, neće biti teških pitanja ako obećate da ćete napisati još jednu ovako dobru knjigu. On je obećao, a mi smo sve jedno postavili teška pitanja. Drugi pisac sam je posle razgovora rekao: bože, pa ja nisam ni primetio ovu paralelu među mojim knjigama dok mi vi niste rekli. Ili sam ja fantastičan pisac, ili ste vi genijalni. Nesigurnost se tada predala. Čekali smo april i Proze Fest da pričamo sa piscima za koje smo shvatili da su ljudi od krvi i umetnosti, toliko slični nama. Naučili smo da razmišljamo iznad školskih analiza, uočavamo i povezujemo, pa posle pitamo. Iskreno, malo smo bili navikli da budemo hvaljeni. Proze Fest mi je dao priliku da in vivo vidim svet književnosti, ubedio me jednom za svagda da želim tu da nađem i sebi mesto. Uvežbao me čak i da govorim polako. Aleksandar Gatelica je sedeći ovde rekao: nije se ni Andrić rodio kao Andrić, nije ni Crnjanski znao od uvek gde Crnjanski. Mora se sesti i raditi. I hvala Proze Festu što nas je svemu tome naučio. A to je inače, ja mislim, najveći kapital Proza Festa. Svake godine se, uslovno rečeno, proizvede 30 novih čitalaca dobre književnosti, i to je sad, kad uzmete vi 10 godina, to je negde oko 300 mladih ljudi. To su otprilike tiraži
naših knjiga, je li tako, prvi. Samo u Novom Sadu. A samo u Novom Sadu, da. Hoću da kažem da Divna je jedan od tih učenika, a ja sam pre nekoliko slučajno u biblioteci gradskoj razgovarao i pričam nešto o prozafestu, ona mi kaže mi devojka, pa ja sam učestvovala. Ja kažem, kad si učestvovala? Pa kaže, ja sam bila na prvom. Šta radiš ti sad? Pa ja sam se doktorirao na književnosti. Tako da, hoću da kažem da on ostavlja posledice, ali mislim da i ovi učenici koji, jer i ja sam upoznao nekoliko tih koji nisu otišli na književnost, novinarstvo ili nešto što je kao vezano za, ali su ostali ljudi koji znaju da treba čitati knjige i da je u tome spas duše.